Alla giurodie, yes, je t'aime al nes mem. Indiraje de sel peza pare cum vă zălu pac. Este, este, indira, moram ne toși nešto da ti sopștim, ja sam ti po tom francuskom tamo potpuno i potentan. E, slomio sam prs i ugrozio se za jezik. Ne mogu ti ništa i doćeš. E, Indira, e, slušaj, a tvoji oči, ko ne francuski semafor, ono la trep, la trep, la trep, la trep, la trep, la trep, yes. Oprosti, e, hajde, čućemo se, žutem, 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 moram neke oglase da dam, zaboravit ću kukavac, hajde, hajde u zdravlje, čujemo se. Arrivederci! Dobro je stalijanski, ali nema veze. To je bez svejedno. Aha. Ajmo, evo ga. Alo! Jedno pet oglasa, četiri pet da dam. Sve u vašem trošku. U mom trošku, je. Evo ga, prvi pišite. Povoljno pravi mušku djecu. Ako ne uspije, pare vraćam. Jes, jeste li? Ajde, po dva. Prodajem grobnicu odmah u seljiva. I u produžetku stavite. Jeftino plaćem po sahranama. E, za pare, ali sa džabaluka, jes. Aj po tri. Pijem vodu iz koljena. Jes, šifranti, alkoholičar. I četvrti. Mijenjam ženu Ljeposavo 120 kila za dvije žene po 60. Ne, hvala. Je li prosim? A ti? Sebe. Čuo sam priča, si svašta tamo za mene. Šta priča, ba ne, ba nemoj mi toga. Šta hoćeš? Šta si pričao, ba ne? Ja. Tvoj babo bolji od mog babi. Nemoj da se raspravljamo. Ajde, materi, ti šta ti hoćeš da kažeš? Da te čujem više. Pa šta ti hoćeš? Moj babo je bolji od tvog babe, bla. Ajde, moj tajo je bolji od tvoga baba i nećemo se raspravljati više o tome. Tvoj tajo. Hey. Ajde, materi, još ćeš reći da je moja majka bolja od tvoje majke. Jeste razumio šta moja, si? Moja, tvoja majka da je bolja od moje, bla. Ja zbunio sam, ajde, bla, gdje je bolja. Moja majka. Šta ti hoćeš da kažeš da je tvoja majka bolja od moje majke? A šta ti hoćeš da kažeš? Ja hoću da kažem da je moja majka bolja od tvoje majke. Tvoja majka bolja od moje majke? Moja majka bolja od tvoje majke, jes. E, Fiko, tu si u pravu. S tim se i moj tajo slaže. A ne boj, Fiko, da se ljutiš, ja da ne bio. Pušti, nećemo da se svađamo majkama u stara non stop oko toga. Nego vidi, Fiko, ovdje sam nešto zapisao pa da mi pomogneš, razumiješ? Ja? E ovako, moram, ali prvo molim te, prije domaćeg nešto moram te pita. Vidi, molim te. Hoćeš da kupiš neke stvari ima za prodaju? Ne treba mi ola ništa. Polovno nešto, jel? Kaki polovno imam? Nov pištolj, Livor. A povoljno, jel? Pa neupotrebljen. Kako bila neupotrebljen? Pa neupotrebljen, čuješ? Taštu mi zgazio travaj, pa nema potrebe da pucam više. Ako hoćeš da ga kupiš, mene. Sve, slušaj. Fiko, kad smeć kod tih žena, to su čudovišta, majke. Ja ne mogu da ti shvatim, mogu da objasnim, razumiješ ti mene, pa hoću jednu zagonetku da ti postavim, pošto ti sve znaš, očigledno, jeli? Postavi, znam, normalno. Fiko, obraza ti, reci mi, kakva je razlika između žene i teroriste? Između žene i teroriste? Yes! Nema razlike. Ima. Jel? S teroristom možeš da pregovaraš, sa ženom ne možeš, ja da ne bio. Sad ću ti dočarak, Fiko, evo sad kad sam dobio dijete, razumiješ ti? Šta je žensko? Nije sam mogao da se dogovorim oko imena s njom.
Ja kažem, bit će Vukašin, onda veli, neće, nego Vukota. Vukašin, Vukota, Vukašin, Vukota, šest dana, Vukašin, Vukota, Vukašin, Vukota. I šta na kraju mi, kako ste dali ime djetetu materi? Ljilja. Da. Poštine, ja bih. Jeli, čuo sam da se kandidovao za ovog poslanika. Da vidim ja da ne bio svijeću politiku, ajde ja neki dinar da maznem, čujem. Ja, pa normalno, i šta bi? Teško ću ja da prođem ovaj Fiko. Što? Teško od fukaranem Fiko. Kupio sam novu košulju. Dobro. Novu kravatu, novo odijelo, picnuo sam se, znaš kako. Još samo da naučim da lažem, ulazim u parlament 100%. Razumiješ? To nema dileme. Ja tebi da kažem, ti sigurno parlament. Lažeš za medalju, ba. Ne, moj Fiko, još nije sam naučio tako, nego vidi, molite, kad si ti mene pametnica, pa sve živo znaš, mogu jednu zagonetku da ti ja postavim. Ajde, za... Kako Kinezi zovu lift? Kinezi? Kinezi kako zovu lift? Džez bila na kineski, mene jarane. Kako Kinezi zovu lift? Kako Kinezi, ne znam. Ne znaš? Pa pritisnu dugme budalo, pa ga pozovu, on siđe. Ajde, evo ti, džez te ljudi, ja daj, počinje čak. Gdje prosim? Izvijte što... Sjedite, tišina, ja sam zaboravila nešto. Ja moram, pored ovoga sjesti. Izvolite. Što možete vi meni da pozajmite? 100 evra. No, nema problema. A kad vraćate? Pa kad vi budete mogli. ti si mala zmija, ista si ko moja Ljilja. Izvolite. To govorili smo se. Dobar dan, profesore. Dobar dan. Koga nema? Svi ga imamo! Odlično. Profesore, molim vas, mogu li da vas pita, prije nego što bilo što počete? Šta je? Izvolite. Treba mi pomoć, profesor. Tebi nema pomoć. Nema pomoć. Profesore, duboko se razočaram. Zbog čega? Ja sam tako depresivan, nemojte danas niš da me... U brak sam se razočarao, profesor. Ja sam mislio da će moja ljeposava da kuva ka moja majka, a ona pije ka moj otac. Izvinite, profesore, ja isto moram da pitam. Jel vi kažnjavate za nešto što nismo uradili? Kako može da se kazni za nešto što se nije uradilo? Znači, ne kažnjavate? Ne. Super, nisam uradio domaći. Ja ću da kažem i zašto nije uradio čovjek domaći. Da čujem. Ja došao kod njega onaj donji vakuf i on me odvodio u kafanu. Živi sve. Čađenić. Jes, jes. Zove se polumjesec kafana tamo u Čeđenicu i kaže, ajde mi, ova kafana ti je super. Svaka stolica je numerisana, ima broj pozadi, znaš. I tokom pijenja pića pozovu, izvlače brojeve i ako izvuču tvoj broj, ideš gore, imaš besplatan seks. Opa! Ja kažem, Fiko, pa su li ti izvukli neka tebi? Kaže, mene nisu, ali... Kaže, moju zvehiru već četvrti put za redom je izvlačio. Molim vas, ajde mi, kako se to ponašate? Nije ovo kaubojska škola? Ne, dajte mu sjeći. Pa nije kaubojska škola, to je tačno. Mi konje parkiramo u zbornicu. E sad lepo zaržite. Oladite i daj se napolje. Baš napolje. Ajde, brzo, brzo. Ne molim vas. Napolje. Da se brzo, brzo izduvaš. Ajde, brzo. Ali posle da uđem, živ ti majka. Posle da uđeš. Samo nešto da kažem. Oladite se pa uđite. E. Pa ne, pa. Maš ti. Dajte jedno ozbiljnije pitanje da pokažemo profesoru da smo nešto i radili. Nijesmo, profesor. Pa radili smo svašta. Ko se razumije ovde u religiju? Ja. Ajte, Hrvoje. Evo govore. Ja se otlično razumijem u religiju. Komara u krivu. Prostak. Prostak. I reći ću vam, znadete ovako, religija čak znade biti usko povezana sa politikom. U Srbiji je to poznata stvar. A sad ću vam reći koja je razlika između crkve i
srpske vlade. Koja? Crkve i srpske vlade. Da. Crkva propagira siromaštvo, a srpska vlada siromaštvo realizira. Da jebo vas, dječko! Da ga ubijem i da odgovara ko za čoveka. Vi sa Šajkačom. Molim vas. Mi. Mikić. Da, da. Jeste li glasali na prošlim izborima? Obavezno. Bela košulja, nedelja, pa da se glasa. I teget Šajkača za glasanje. Jeste. Ovo je radna varijanta, a plava je izlazna. Zna ovaj zemljak. Nego da vam kažem, desilo se čudo. Koje? Čudo. Prvi put kad sam glasao za nekog, taj apsolutno ispunjava sve ono što meni treba. Ma ne, predstavlja me, kida sam ja to. Kako te predstavljam? Pa ljudski. Mesto meni ide na more, na zimovanje, kupuje kola, ručeve sam. Znači, predstavlja me ljudski. Ja vam uveram. Neću da ga menjam, opet ću da. Katastrofe, ken hotel kipcin ganz Balkan, ken frans cima, to si zemlani. Ja vol, ja vol, ja vol. Alle konsekvence, alle konsekvence. Alles komplet. Šta smo, alle, sedite, dođite. Sedite, dođite. Vedite šta priča, bitišen. Katastrofe. Es gibt ken cima, ich kann ihnen schlafen. Ja, pa strašno, pa naš gost došao iz Evrope i čovjek sad nema gdje da prespava. Ajde sam pravam Angela Merkel sagen, noje vizume bi ja na Engelište. Nemojte li vaš, danke kapitan. Čekaj, učtejce, šta nema mjesta u hotelu? Ma nema čovjek gdje da prespava, nema mjesta. Učtejce, ja ću da mu sredim. Evo ja ću, evo ja ću, ja ću, bok kruga. Ajde ti. Ajde, govorite se da neko... Ja vol biti kukuruzen, partizanen, kaputan, ja sredim divizione, vi meni 100 evrn i ja šlafenzi. Da, sve te razume. Ale, džabe, džabe, džabe. Ajmo da dobro. 100 evrn, je, ti šlafen. Okej, okej. Šlafen, neće da se probudiš nikad. Samo malo. Čekaj. Hvala će. Janes, hvala ti na tebi za one 100 evra, vraćam ti dug. Nema problema, nema problema. Hvala će ko zaklad. Znaš oni 100 evra što si mi dao? Jes. E, sad imam da ti dam, posle ko zna kad ću da imam, evo ti. Hvala ti. Nema problema, nema problema. Juro, ostani to što kažem. A reci, znaš oni 100 evra što sam pozajmio bio za farmerice? Ja zaboravio. Vidi, djesu. U sunce ti je. Hvala. Hvala te. Daj te lan, man. Ajde. Znači ti ja i opet ako treba. Tu jebem ti, ja moram da brnem. Fiko. Ajde, nek ti djavo nosi, evo ti ono što si mi slupao auto za popravku. Ajde. Oprosti. A, dobro, ja i zaboravim, zato vidiš. Ne, to ja nijesam ovo, ne vidiš to. Neka će biti čovjek od tebe, materi. Ej, geđo. Evo ti ono što si za onu suhovinu dao, znaš. E, ja bih joj zaboravio, jes to je karakter. Svaka čast bila je, a čvarci su bili super. Hvala, probao sam i ja, super su bili. Slušaj, mislio sam da nikad neću ti vratim, ali... Znaš kada sam ti traktorom slučajno ubio kuće? Jao, jeste. Pa posle pešestvom i kokošiju kad sam pregazio. Sram te bilo, jeste. Ženu kad sam ti... Čuti. E, to ti je za to, je, u redu. A, sjetio si se. Ajde mi, ajde mi. Jes. Nikad ti neću zaboraviti onih što si mi pozamilo za blagdane. Uvek, nema problema. Ej, Šrafen, Šrafen, da ti kažem, zajebio sam se. Nema sobe. Evo, nema. Sve je u redu. Ajde. Nema sobe, nema sobe. Nema. Pa šta će sad da radi? Zašto je dođio? Gde je došao? Došao je da nam... odsvira nešto. A gdje ideš ti? Ich habe einen Auftritt gehabt auf TV Sender Pink, Zvezde Granda, Grand Production. Aj, ti si odvečer, Saša Popovića. Saša Popovića, ja. I tebe te zamađio. Spile Arkordeon, ja. Kuće, zašto se. Popović kad uđe u Europu, uzimat će im 70% odmah. Spile Hene Kolofoa. Kolo, kolo, jesu. Kolo, Mahmane Kolo. Ajmo da pokažemo kako mi... A on će da svi... Vi znate...
kako Švabo zna. Ajde da Švabo, ajde. Ajde brzo. Ajmo da nas vidi. Ajde, ajde, ajde. Hoćemo sve. Ajde. Juste li ti Žarko Guverin? Da će vamo Švabo. Jo, ja. O, ja. O, Bori, Bori. Brže, brže. O. Juče umro, ne bi znao. Da, pa zašto je svira ovaj prevedite učiteljice? Zašto je svira? Čovjek je muzičar. Evo ja ću da kažem. Učene, Isuse. Pričenzi. Teo sam da pokažem Balkanu, znači kako Balkanci igraju kad Nemci sviraju. Idi u baru, piši. Pa še, ja se što izađi na Vodnebar. Nemoj da radi moja palica, čuješ ti odabi. Dajte, vi meni fiksuje. Znaš kako ja igrao da mi nema svira? Tešen. Igrao si ga. Nego hrvao te zajedno. Igrao si ga ko velala. Odvela ga učiteljica. Ku? Vodit će kod nje, neće ni 100 evra da da. Ma neka ga ubije. Čabe. Ma ne daj, daj. Boga mi spirite se. Tek sad neće spavat 7 dana. Dobro, kod učiteljice je 50 evra. Što i ti ne ode sa njima očijuti? Pa šta će onda? Ja sam Hrvat! Pa dobro. Sram te bilo, ja sam Hrvat! Pa šta? Pa šta? Pa to je u današnje vrijeme hrabro reći. Ma nije to hrabro. Ma ne bre, to znaš svi. To je sramota! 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 Janez! Izvote! Tiho! Molim vas, koji vam se političar najviše sviđa? A, čujte, pa svi znaju da ja najviše volim Ivicu Dačića Medenog Kolačića, jel? Ministra policije zaštitio nam je guzu na gej paradi. Ali, sad ga je ozbiljno ugrozio jedan novi političar. Jedan novi političar zove se Mlađa Dinkić. Če. Jeste? To je onaj Ursađija. Ursađija, jeste. Preti da zameni Ursađije sa Ursađije, znate što. Elem, taj mi je zanimljiv, znate, on je onako čovjek koji mnoge nervira, znate. Jednima je došao glave, drugima ide na jetru, jel? A sve u svemu prirasto je mnogima za srce, jel? Yes, prosto je hirurg jedan postao, yes, razumijete? Nego, ja ću da vam kažem, nije, hvala ti pa, za to. Sviđa mi se. Pa dobro, sviđa ti se i tebi. Ivica Dačić, mene Nikoljačić, što je na miliciji onaj ministar. Dobro. Igra šah, ja sam ga ufatio kad je dođeo kod Paljme u Zrnaški vrt. Pa je bilo super, ne možeš da vere. To je bilo super i Paljma ga kaže, postavi kamere, slikaju simultanku igra Dačić sa medvedima. E, vidiš? Pa to je pametan čovjek. Pa sigurno. I samo jedan medved je ostao. I ovi mu priđe, Palma i kaže, Ivice Dačiću, Medene Koljačiću, mnogo mora da je ovaj pametan medved sa kojim ti igraš šah. A Dačić kaže, nije baš nešto pametan, ja vodim sa 5-4. 5-4 za Koljačiću. I samo još da kažem, dakle, volim Mlađana Dinkića, Ivicu Dačića, Medenog Kolačića i naročito me nervira ovaj ovde pored mene, još da izjavim i to. Vidite kak' je ružan, molim vas, ti da si malo lepši izgledao bi ko Ekrem Jevrić. Ja se ispričavam kad smo već... Ajde, dobro ništa. Zovete profesor. Ma Hrvoje. Izvolite, Krki. Ja sam samo jednu zagonetku samo postavio. Izvolite. Ne znam. Svi, ko zna da, evo, što je ovo? Dvije glave koje isto misle i šest nogu. Ne znam, interesantno. Znate što je to? Što je to? Fiko na magarcu. Imam ja. Poslije časa ću ga razbiti. Ja imam za Hrvoja Metličića. Šta on meni dira fika? Molim vas. Da čujem. Za Hrvoja Metličića specijalno saopštenje hrvatskog MUP-a.
Obavijest MUP-a Republike Hrvatske. Hrvoje Metličiću, obavještavamo vas da vam se brišu dva kaznena poena u saobraćaju koja ste dobili neki dan, jer ono u što ste vi puhali prometnom policajcu nije bio alkotest. Optrp Gevenzi zajedno. Kad će on zapuvat? Izvolite. Učiteljica me pitala da nemam neke traume iz detinjstva. Ma jo, nema uopšte. Mi te traume nismo imali, mi smo bili beda, sirotinja. Jes, pazarci, jes. Sirotinja? Znaš kolika smo sirotinja bili? Nesrećno detinjstvo. Ne, nesrećno. Što? Moj babo svojevremeno pazarske novine dao oglas. Koji? Babo moj. Pa kakav oglas? A koji oglas? A da oglas koji? Pazarske novine. Kaže, dajem sina od 8 godina Raska i ovoga mlađeg od 6,5 Sulejmana, menjam za sličice iz životinjskog carstva. Brojeve 143. Ne, 14, 28 i 62. A što te nije zamenio? Pa što te... Učitelju, nešto, znate, jel igrate li kladionicu? Pa ponekad. Ja ne smo se olješili zadnji put. Ali sam čuo oni gazde kladionice koji imaju kletu. Koju? Ujutru čemu stalno svake subote kažu, ne daj Bože nikome. Ne daj Bože nikome. Mislim, ovi da ne dobiju. I eto, stvarno, i niko i ne dobiju. Fiko, ja? Molim vas, kako se zove mužjak od ose? Aha. Mužjak od ose. Ose. Polako. Kako se zove? Mužjak od ose. Da. Profesore, Đenađe ste tu. Ja znam! Mužak od ose se zove osigurač. Bravo! Bravo ide! Profesore, dosta je, profesore. Profesore, znate li vi jednu vijest iz škole? Koju? Bio sam na evropsko takmičenje, profesore. Vi ste zaboravili da sam bio? Ma koje si ti bio? Ne, pa nisam zaboravio. Ja sam čekao da nam kažete kako ste prošli na tom evropskom takmičenju mladih genijalaca iz biologije i astronomije. Hemije, fizike, astrofizike, bilo je svega i svačega, profesore. Kako ste prošli? Kako sam razmišljao, profesore. Imam dvije vijesti, jednu dobru, jednu lošu vijest. Da čujemo prvo. Prvo dobra, profesore, dobio sam peticu. Odlično. Bravo. Čestitamo, bravo, bravo, bravo. A loša? A loša, ta je petica na 5 rata, znači 5 jedinica. Ali dobro, važno da na kraju bude 5. Profesore, da? Pa vi mene pitate, malo prije, profesore, ba nije lako vam živjeti u Bosni? Pa gde lako, vidi se po tebi. Nije lako, profesore, uopšte. Pa ja neki dan, evo, vozim se u ovom autobusu. Da? Dođe konduktir i pogleda me ko da nemam kartu. A ti? A vi? Ja njega pogledam ko da imam kartu. Bravo, majke. Šta ste uradili od ome mrčaniku? Spavali! Edite, Đuro! Ja bi bio mrčanik. Da. Šta je, Hrvoje? Šta se vi okrepa? Vi ne znate gdje vam je glava. Ne znam, ne znam. Pa što onda? Ja ću ovo pokazati gdje mu je. Glava, pa što onda? Tadić ne zna gdje mu je država. Čurte, budalo! Udri ga, udri ga! Nego htio sam samo još nekaj reći. Pošto kaže Fiko, teško živjeti u Bosni. Kad smo već kod toga, evo profesorice, gdje ste vi i profesore, ste vi zimovali negdje? Vjerojatno jeste. Ja primjerice jesam. Čak sam imao apartman u dvorcu Trakošćan i bio sam tamo tjedan dana. A znate gdje Bosanci idu na zimovanje? Gdje? U podrum po drva. Ubiću ga, mati. Profesore, znači ja stvarno više, ja sam fin i subtilan čovjek, ali ovo Hrvoje hoću da ubijem očima. Pa marmo. Pa nemo mi, ovo ti je zadnje upozorenje. Evo vidiš državu i Tadića je tobi. Srbija je zemlja u kojoj nema korupcije. Nema. I ministri rade. Evo sad pisalo u novine, čito ja, onomad, da Dačićko ministar policije radio kao saobraćajni policajac. Eto. Ide neki vozik i manijak, on ga normalno zaustavi, stopira ga onaj ukoči, posle 100 metara, on priđe, dobar dan, gospodine, vozili ste prebrzo, kad ono hoćeš, Đilas vozikom. Au, kaže, Đilas odmah telefon, ne da da se kazni, kada sad ću dokrenem vašeg šefa i mog šefa. Tadića. Jeste,
Ali zvoni, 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 ovaj čovjek zauzet, ja bih ti obaveze, bio na Mormereni, ne može se javi. Razumeš? A ovom osmeh od uveta do uveta, kaže Dačić i Đilasu, kada je slušaj, prijatelju, iskoristili ste pomoć prijatelja, publike nema, e sad je ostalo samo pola. Pola, pola! Kakva komisija. Što to pišete? Ništa, prof. Ništa, vama se učinjelo, profesor. Ne, profesor, nego znate šta razmišlja malo? Stalno šta je mene lijepo sama rekla. Ne može iz glave da mi zađe ta prelijepa misao, profesor. Koja? Kad smo vodili ljubav, znate, u krevetu. A ona mi je rekla, Đuro, ti kad si u krevet sa mnom, posjećaš me na mobilni telefon. A što, reko lijepo Sava, jel dobro vibriram? Jok, veli, nego gubiš signal kad si u tunelu, pisati. Učitelju, jer znate li Fikovu zvekiru? On čim počne da zaspi, Fiko. On kad spava, on hrče, znaš kako hrče? To je čudo jedno. I primeti on kako zaspi zvekira, pobegne iz kreveta i vrati se raščupan. I Fiko jedan dan rešio je da ne spava, hrčio je kobajagi je hrčio i Šukrija se vrati raščupana i on kaže, ne Šukrija, da lako bilo. Moja Šukrija to ne može da je se desi nikad. I vraća se zvekira i kaže, Fiko zvekira, ti uvek kad ja hrčim i kada spavim, ti pobežiš na polje i vratiš se raščupana. A Zvekira mu kaže, to primetiš da se vratim raščupana, a što donesem svako veće po 100 evra, to se praviš da ne primetiš. A on kaže, a prošlu noć si donela 102 evra. Kako 102 evra? A Šukrija, ovo, Šukrija, kaže, pa 102 evra, dva po dva, pa se na kraju po dva. Profesore, provjeri ti, jel ti Šukrija raščupada kad dođeš kući? Doko slutiš? Tiho, da mi sljuti ovaj Đuro. Janez, da li i dalje pišete? Ma kako ne piše? I piše i briše i što je? Čuvenu knjigu. Znate što, sada ta knjiga poprima neverovatne dimenzije. Znate, pišem sanovnik. Odlično. Tumač snova. Pa dajte nam. To je super, znate što, samo mi kažete šta sanjate, ja odmah vam kažem šta će da vam se desi, šta će da vam bude, razumete, recimo, daću vam zadnji primjer, na primjer, kad neko sanja, na primjer, vodu, znate, to znači da se oblokao prethodno veče, napio ko majka, jel? To je, znači. Obično tako bude. Đuro najčešće sanja da se davi, jel? U tonama šljivovice i tako, razumete. Onda, ako ste, na primjer, sanjali san, Srbi hoće da sanjaju često Marka Kraljevića, ovog njihovog junaka, to znači da će neki Buzdovan da vas iznervira na poslu. Obično tako bude. Ili političar Buzdovan. Može i političar, sve jedno. Onda, znate, razne stvari ljudi sanjaju, recimo, često sanjaju Drakulu, vampire. Da, znači to. I to znači da će ove krvopije političke da im pojedu. I poreznici. I poreznici će da im dođu u firmu. Znači, otprilike nešto, neko će krv da im pije, razumete. A kad se sanjaš ti, Janis, kad neko sanja tebe? Mene kad sanjaju, to je zagarantovan seks. Na jebam se! Učite, učite, ja se izvinjam, ali moram da ispričam evo ovaj slučaj koji se desi ovome Mikici ovde. Ne. Jeste, bili smo u Jagodinu svi. Palma je organizovao besplatan ulazak u Zrnjački vrt i on, svi smo došli normalno, sami on je poveo ženu i onoga njegovoga sina, onoga Maljog Radojicu. Mali Radojic. Jes. I kako je bio Zoljaški vrt, dođe kod njegov sin, pljače. Šta pljačeš? Kaže, hoće da jaše magarca. A majka ga drži. Ona kaže, čuti, gledaj u život. Hoće da jaše magarca. I ona žena uzme, da ga njemu Mikici u ruke i kaže, daj bre, stavi ga na leđa, više nek ja me ne marketira, učiteljic. Molim vas, molim. Mogu ja da kažem nešto? Ajde, probaj. Ja znam jednu tajnu od ovog Albanca. O, da čujemo. Ja znam, on je pričao, ali ne znam da sam ja slušao kako je on izgubio
Nevinost, prvi put. Šta priča ovaj? Kako je izgubio? On sedi na onim livadama, na njegovim prokletijama gore, sedi na livadi i peva, sav srećan, peva. Ide tata, pita šta je bilo, sine, kad je tata sasvim izgubio nevinost, ovde, na ovom mestu. Pa kaže, pa de, pa šta je rekla? Be! Francis, molim. Jeste. Profesore, ovo je uvreda za žene. Ja sam upravo jednu teoriju sastavio i napisao, profesore, ženama. Mojim omiljenim bićima. Profesore, slušajte me, dobro pamtite. Žene su vam raj za oči, pakao za dušu i čistilište za džep. Bravo, bravo. Svaka ti za njegov. Ajde. Gdje ste vi bili za ove praznike? Jeste vi koji Slovenci bili u Beogradu ili... Ja, nemojte mi pominjati Beograd, ja sam se u Beograd razočarao. Svi kao Beograd, provote, ovo te, ono... Ma što ste se razočarali u Beograd, nemojte? Što fali? Tako, ajte, molim. Pa, molim vas, evo primjer. Najnormalnije kao čovjek, kao Hrvat, normalno uđem u jedan kafić, uđem, sjednem i kažem, molim vas, jednu kafu. Ovaj me gleda i kaže, što ste rekli? Kažem, jednu kafu. Kaže, molim vas, izvinite, kaže on, izvinite, ali nemamo kafu. Ja kažem, čekajte, molit ću lijepa. Kako se ovaj objekat zove? On kaže, pa ovo je kafić. Ja kažem, pa što vi imate ovdje ako nemate kafu? Kaže, imamo piće. Pa što se onda zove kafić? Što se ne zove pičić? Učitelju, meni se desilo jedan put. Šukrija čisti ispod kuće, ispod kreveta. I u jednom trenutku ljudi žimi sve, nađe crne čipkaste ženske gačice. Kaže, izvadi, kaže, aha, ajde mi, aha. Ja kažem, šta, aha, aha, vidiš da su prazne. Aha, aha, aha. Budal. Profesore. Tako ti je to, Franta. Jepa, tako se bude. Izvolite. Šta se mene desilo prije neki dan, nećete mi vjerovat, profesor Zetva sa život stapre teka. Pa kažite. Kuca mi neko na vrata, ja će din gledam televizor, jedan po ponoći. Film, neki thriller bio, thriller ono, strava i užas. Kuca neko, tup, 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 ja otvorim vrata, profesore, prikaza mi se smrt. Sa kosom u ruke. Razumije? Ko si ti, reko prijatelju? Ja sam smrt. Došao sam po tvoju dušu. A ja reko, lijepo sama dušo, neko te traži. Jedva sam živu glavu izvuka, profesor. Somborac. Pazarac. Pazarac. Šta ste vi htjeli? Pa ništa, da se požalim. Slobodno. Pa počnem da me zovu po Novom Pazaru, ne, ni Muftija, ni Rasko, zovu me Limunada. Kako? Limunada! Limunada ga. Mene me zovu Boza. Čuti. Ne znam zašto. A što te zovu Limunada? Mister Kobuz. Pa imam šećer u krvi, vodu u koljenu i kiselinu u želudac. Brava je Limunada. Ede kad ti laka crna žena. Čuti. Profesore, sad sam se ja nešto sjetio. Čega se ti si? Sjetio. Izvolite. Znači, stvarno ovo čudo. Počeli ja prave ove mostove svud redom. Jesi. Svud redom. A i što su napravili u Beogradu, nego napravili kod mene u selu da rostavi potok, možda ga pregasiš ovako pre. Oni izviznuli most, to je ljudski most, otvorili. I sad kako da provere dalje, ispravan kod nas seljaci, daj ba naravno da provere dalje, to mora da se zna još. I ovaj Mrkonjić, bistar čovjek, on dovede kada je 100 najlepši tašti da se dovede iz sela i da se spakuje na most. Najlepši tašti? Najlepši tašti. A to ima? Pa ako most izdrži, onda dobro je. A ako je ne izdrži, još bolje. Onda opet dobro. Profesore, izvolite gore. Profesore, kad smo već kod ovih tašti koje obožavamo, ja mislim da svako voli svoju taštu. Ma ja. Evo jedna zagonetka za sve vas. Kakva je razlika između lešinara i tašte. Kakva? Profesore, lešinar prvo čeka da umreš, pa ti onda jede džigericu. A tašta prvo jede, onda te pušti da umreš. Pa da. Velika je to razlika. To je crnogorska tašta. Krvoje, izvolite, Krvoje.
Ja, i ovaj Đuro, samo blebeće, blebeće, ali sad ću vam ispričati, kad smo, pa bili smo nekaj smo kod njega kao ovaj, neku kavicu, spremala se zima, znadete. I on ovako za glavu sjeti se, zima dolazi, onako seljačka poslat, ona viklo na drva da se grije, znadete, i pravac na drvo u dvorištu. I popne se na drvo i ovako seo na granu i ja ga gledam, kažem, alo Đuro! Pa nemoj sjeći granu na kojoj sjediš. Evo ti će mi kažeš, baš ću da sjećem. Ja kažem, pa čovječe nemoj, pašćeš. Ti će mi rečeš. Sjeće, kako je seko, naravno, padne. Naravno. I polomi se ovako u staju, trese se. Kaže. Da sam zna da je ovaj Hrvoje vidovit, Bogu mi bi ga poslušao. Apropo ovoga replika, profesore, moram da vam kažem za ovu budalu nešto. Kad je dobio Hrvoje prvi put sina, razumiješ? Ja. Posle 5 dana pijanke, ja ga pitan kako se Hrvoje još se trijezni gore dolje. Kako je dijete dobro, na koga liči, on veli još ga u glavu nijesam pogleda. On mu sigra s pišom 5 dana, da gleda gore. Po sreće. Posle 5 djevojaka dobio sina. Mogu ja da kažem, kaže, s kim se igraju mala deca u Bosni, a počinje na slovo Z? Z. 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 U dobu je naročito. Naročito u dobu. Znači, s kim se mala deca igraju, a počinje na slovo S djedom. Hrvoje je najpametniji kod nas, ja moram njemu jednu pantomimu. Hrvoje, gledaj ovo. Pa i sad, Hrvoje. Ajde, pogodi ovo sad. Znaš ovo. Jedna riječ. Aha. Ne. Četiri. Četiri riječi. Prva riječ. Prva. Ajde. Ma šta sad? Veliko. Malo. Dobro, nije važno. Jo, ko će njemu da da pantomimu? Četiri. To ta riječ. Rama lama ding dong vampiri, nije? Nije. Penkre, nije. Češlja se. Češlja se. Selo gorija baba se češlja. Jel to? Nije. Kako nije? Pa nego kaj? Srbija gorija, tadi se češlja konja. A Đorđ kljuni se češlja. Kad ga ja budem otiš do jednog dana. O, ne može čelan, pa ne može da pogodi. Ajde mi. Molim. Recite mi, kad pada 1. maj? Šta kad pada? 1. maj. 1. maj. 1. maj kad pada? Praznik. Pa ja mislim tu negde 4. 5. U redu, sjedi. Jao, nevjerojatno. Ako znao sam. Recite, Krvoje. Jao, ajde mi je nevjerojatan, prosto. Ali znate, kad smo kod toga, znate li kaj, ili ti, kak bi vi rekli, šta pjeva ajde mi dok se kupa? Šta pjeva, ne znam. Ne pomaže voda majko sa izvora Baške Mola. Kako crno kupanje, molim vas, kod Ajdemije je to događaj. Pa znate, kad sam ja dolazio kod njega, pre mene trči njegov sinčić, jedan mali od onih 16, ne znam koliko ih ima. Lerem. Trči ovako ispred mene i viče, mama, znaš šta je tata uzo? Ona kaže, šta je tata uzo? Uzo da se kupa, kaže. To je čudo neviđenja. Izvolite, profesor. Znate li vi šta je to razmjena mišljenja? Kako da ne? Evo na srpskom primjeru. To vam je kada Cvjetković dođe kod Tadića u predsjedništvo sa svojim mišljenjem, a vrati se kući s Tadićevim. Jesi pametan. Ajde nam sad definišite imenicu djevojka. Devojka. Devojka. To znam ja. Devojka. To znam ja. Ti znaš. Devojka. Devojka je kao ruža. Ma nemoj. Romantik. Kao ruža. Kako? Pa svaki momak joj otkine po jednu laticu, a muž ostane drška. Evo, zanimljivo.
pušteljci. Ajte, da čujemo. Jer znate koja je razlika između auta i žene? Ne znam. Što su navija, skuplja su zadržavanje. Majde. Poslovci. Jura, nismo vas dugo. Kad smo već kod dama, ja imam jedan frapantan podatak. Frapantan podatak o ženama. Znate li vi, profesorice, da su žene počele da varaju svoje švalere sa rođenim muževima. Majke mi, to nijesam mogao da vjerujem. A inače, da vam dočaram, ja imam isto jednu teoriju, profesorice, ženama. Znate šta, kad su ono žene u početku, kad nisu odvarate, govorite im, pile moje, jagnje moje, a kad te životinje porastu, kokoško, ovco i tako dalje. Neće da se naljuti moj prijatelj Fiko, ali ja sam pročitao u novinama jedan naučni podatak koji jedini gen imaju žene u Bosni. Koji gen? Gen. Koji gen imaju? Jedan jedini. Koji? Pa hidrogen. Ne, moj. Profesorice. Profesorice, ja sve znam o Đuri i o Hrvoju. Ma nije važno, ja znam. Ne znam ni ja sebe, a ne ti. Znam sve materijem. Pa šta? Hajte da čujem. Pa ti to psiholog? Nije, konjolog sam. Pa jeli? Ti si konj. Čekaj. Dakle, pošto se ovaj Đura stalno trti kako je on stručan za žene i to sve, ja ne bih komentarisao, ja sam veći stručnjak od njega, jeste, ali ja ću vam reći nešto osobito moje, znači reću vam šta je dobar ljubavnik. Ajte, e, vas to interesuje. Baš me zanima. E, znao sam da će nju naročito da interesuje. Dobar ljubavnik, to vam je kao sredstvo za čišćenje. Što? Pazite, deluje brzo, prodire duboko, ne ostavlja tragove, lepo miriše, a i dosta je jeftin, ne košta mnogo. Bravo, Jan, dobro je. Profesore, pa ja zaboravim, zamajate me s ovom školom ovde, a danas mi termin, treba mi se teli krava, ako možda me pustite da idem kući. Pa tebe je termin. Tebi ni krali. Teli mu se krava, njegov termin. Kako ti se to poklopilo? Ne znam, deda pisao pa pobrko u kalendar ovaj. A ne znam ni Hrvoje kad je obavio posao, pa mora da idem kući. Odo ja... Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Okay.